Marko, štete sve ovo što se dogodilo danas. Mislim da je prvo poluvreme bilo jedno od vaših najboljih poluvremena. Odigrali ste dobro. Naravno, kad je ekipa kompletna ili kompletnija, onda je sve to lakše i bolje. Čestitam za igru. Primili ste golove u poslednjih 7-8 minuta, što nije, da tako kažem, pravičan odnos snaga na terenu i pravičan rezultat. A nije, opet nedostatak snage, nedostatak koncentracije. U samom finišu utakmice nas košta pobede, nas košta, da kažem, i ajde nerešenog rezultata. Ne znam šta da kažem, ova sezona je definitivno takva kakva je, od naredne sezone moramo nešto da menjamo, znači skroz da menjamo ili ovako već ne ide, jer nije prvi put da nam se dešava da primamo golove u poslednjih 7, 8, 10 minuta. Nije prvi put da nam se dešavaju neke osnovne greške, neke bazične greške koje ne smeju da ponavljaju igrači koji igraju ovaj rang takmičenja. Tako da, u suštini, razočaran sam konkretno odnosu igrača u drugom poluvremenu na terenu. Pala im je koncentracija, verovatno zbog nedostatka kondicije, snage, čega. Ti im sigurno nisi rekao se vrati. Pa, ne, sigurno nisam rekao da izgube, ali šta da radimo, to je fudbal. Idemo dalje, imamo još 3 kola do kraja. Kakvi su izgledi to nas kraće? Kakva je računica? Pa računica je da gledajte sad koliko sam razumeo dobro, ako Vlasina bude prva, Jablanica kao poslednje plasirana ekipa opstaje u ligi, a Bosilegrad kao pretposlednja ekipa ispada. Tako da Tanasko Rajić kao treća ekipa od ozdo ostaje sigurno, ali eto, čekali smo taj jedan bod nam je trebao ili dva da bi sigurno mogli da odahnemo, da se ne maltretiramo poslednje 3 utakmice. Šta imate do kraja? Pa imamo gostovanje sad u subotu u Balkanskom, imamo, zatim dočekujemo Brzi Brod i poslednje kolo gostujemo u Jablanici. Jel dosta 3 boda do kraja? A dosta je, da, dosta je. 3 boda nam sigurno znači. Zavisi sada i od ostalih rezultata Jablanice i Bosilegrada. Šta će ovde je sve moguće. Da, da. Marko, sigurno si opteretio psihološki pre svega tokom ove polusezone. Uzeo si vruću peglu, kako se to kaže, u ruke. Borite se, izborite se, pa kao što si rekao, podvucite liniju, pa ko hoće, ko može, izvolite, ko ne može, doviđanja. Je li tako? Tako je. Naredna sezona, definitivno neki presek stanja mora da se pravi i mora da se vidi šta može da se uradi da bi se ozbiljno pristupilo takmičenju u onoj sad novoj već zoni istok ili kako god koja se pravi naredne godine. Marko, glavu gore, idemo dalje, vidim tvoji igrači još na travi. Tako je. Sudbina, za 8 minuta primite 2 gola, a bolji ste sve ukupno bili. Idemo dalje. Idemo.